više imam tremu. Od obožavalaca, od onih obožavalaca koji uvek posle koncerta traže moj autogram. Ne mogu više. Ma daj, Arijana, samo lezi i opusti se. Čak ne moramo ni da vežbamo. Vidiš kako je nama? Opuštamo se. Vi ljudi to ne razumete. Vidite, ja sam već legla, ali ne mogu nikako da se opustim. Gde su više The Stars? Čekam ih ovde satima. Otkud ja to znam, možda su u njihovoj sobi, njihovoj vili, mislim, njihovoj nekoj sobi. Korgi, tako sam srećna što ti imam za prijateljicu, našla si moj omiljeni band. Piu! Elizabeth, čekaj, ne leti tako brzo. Elizabeth!